Dobar dan, svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili. Zabavna edukativna emisija pod sjajem zvezda. Zabavlja vas moja malenkost Draško Aćimović, novinar i publicista. Biće lepe zabave, puno zanimljivih gostiju. Ovde, malo korzo. Gde smo krenuli sa serijalom ovih emisija još, sada već daleke 2004. godine, malo korzo kod Tome Ivanovića. Uživajte, jedna pesma za početak i šta da kažem, fino se opustite. Svi se čude zašto pijem i zašto nisam srećan ja. Zašto svoju mladost dajem na tvoja crna oka dva. Ti si draga svemu kriva, ti si moja ljubav bila, ljubih te oči voljene. Za njih ja bi život dao, lažne reći nisam znao, voleh te oči varljive. Češ jednog dana znati da više nisam tužan ja, da je moja pesma vedra i zlatno sunce meni sija. Na ovoj sreći ja ću poći, zavoleću druge oči, oči što nisu varljive. Sjećat ću se da sam nekad ja voleo crne oči, oči što behu varljive. Čude zašto pijem i zašto nisam srećan ja. Zašto svoju mladost dajem za tvoja crna oka dva. Ti si draga svemu kriva, ti si moja ljubav bila, ljubih te oči bodljene. Za njih ja bi život dao, lažne reći nisam znao, voleh te oči bodljene. Aforizmi i rubrika Smeh i lek koju svi vole, aforizmi naši najpoznatijih majstora smeha. I za početak jedna ovako pitalica. Da li znate kako policajac rešava ukrštene reči? Evo ovako. Pitanje je vrsta drveta sa 7 slova. Policajac kaže bandera. Kako se zovu učesnici NOB-a, narodnooslobodilačke borbe, sa 9 slova. Policajac, Nobelovci. I treće, tamni deo dana, sa 3 slova. Piše u... Policajac kaže, lad. Dvojica vojnika iz Guantanama prebačeni su u Srbiju. Po kazni, fotomodeli skupo prodaju svoju kožu. Neuspešan student se osvetio profesora. Sada su oni prinuđeni da slušaju njegova politička predavanja. Meni je drago izuzetna čast kao, između ostalog, kao starom zvezdašu koji nema ništa ni protiv crno-belih, ni protiv navijača Vojvodine, ni protiv Okovaca, ni protiv Radovaca. Svaka čast samo da je naš klub, ali sam ipak crveno-beli. I drago mi da mogu da kažem za mog gosta, pre nego što ga zvanično pozdravim, da mu je pravo ime Kršteno Dobrivoje Tanasijević. I pazite šta je sve čovek. Osim što ima restorana Lepo Tana sa S u Santa Moniki, gde dolazi krem i jet set svetski, član, ovako što je bio, član Američke akademije za filmsku umetnost, pa onda član izvršnog odbora Engleskog fudbalskog saveza, pa član izvršnog odbora fudbalskog saveza Jugoslavije, a i UEFA, i član upravnog odbora Crvene zvezde, predsednik Crvene zvezde posle Napretku. A svi znaju da je ovaj mladić dan Tana. Dobro mi daš. Hvala. Prvo, osnovno što moram da vas pitam, ko je osnovni recept za dug i život? Za dug život? Da. Raditi, biti skroman, ne opuštati sebe u gluposti, a ima puno gluposti u životu,
malo je dobre stvari u životu. Izabrati dobre stvari. Da. A vi ste, da li istina da ste, pošto ste rođeni u Beogradu, u Zrana Lenca, da ste toliko voljeli Zvezdu, da ste čistili kopačke Rajku Mitiću i takvim veličinima? Pa da, znate, ja sam zahvalan. Zahvalan sam mojoj majci najviše i ocu, a posle toga Zvezdi. Toga što sam kao klinac, 14-15 godina, sa nekim prijateljima kao Perica Radenković, Ladica Popović. Mi smo bili skupa klinci u to doba 14-15 godina, koji smo čistili kopačke, vodili računa na zvezdinim terenima, pomagali. U to doba Zvezda imala 3-4 koji su radili, a danas ima 200 koji tamo rade. Da. I tu smo naučili da da poštujemo, da slavimo u pobedi, a da budemo skromni, skromni, a ne da se hvalimo s tim, da se družimo, da delimo, da poštujemo. Da. I to mi je pomoglo u životu više nego išta. Kako da ne. Posle ste igrali fudbal, tako? Jesi, ja sam imao sam sreću da sam igrao i u Belgiji za Anderlecht i u Hanoveru, u zapadno-nemačkom Hanoveru, kasnije za Hako u Montrealu. I završio sam za moju fudbalsku karijeru u 25. i 26. godini u Americi, da sam igrao za jugoslovensko-američki fudbalski klub. Na kraju sam počeo sam sa Jugoslovenima i završio sam sa Jugoslovenima. I prvo ste ponovo se vratili u Zvezdu kao prvo član uzvišnog odbora, pa onda predsednik. Pa ja sam se vratio u Zvezdu, u stvari u Jugoslovenski. Jugoslovenski, da. Jest, ja sam bio jedan od trojice koji smo formirali prvu profesionalnu ligu u Americi. Mi smo pokušali da dva Amerikanca, jedan koji se zvao Bill Cox iz New Yorka, drugi je bio Bill Cutler iz Chicaga i ja Dan Tana iz Los Angelesa, smo radili da pomognemo Americi da se vrati naš fudbal. Kao što znate, u Americi se igra američki fudbal, bejzbol, košarka i na ledu, hokej na ledu. Fudbal je bio potpuno uništen, a uništili su ga u stvari emigranti koji su došli u Ameriku, koji su se naselili tamo, koji nisu želeli da fudbal naš uspe. Radi toga što je, bili su klubovi koji su se zvali jugoslovenski, nemački, mađarski, škotski, engleski, i tu su dolazili navijači, većinom emigranti. Nisu davali Amerikancima, rođenim Amerikancima, da uđu u taj sport. Međutim, zahvaljujući specijalno Bill Coxu iz New Yorka i Cutleru, i naravno ja sam se pridružio njima, mi smo uspeli da formiramo prvu profesionalnu ligu u Americi. Mi smo uspeli da dozvolimo ženama da igraju fudbal. I danas žene igraju taj fudbal u celom svetu. Posle ne poluuspeha u Americi, otišao sam u Englesku, gde sam kupio, postao predsednik i vlasnik jednog engleskog profesionalnog kluba u Londonu. I tu sam se ja približio FIFA i UEFA zahvaljujući mojim aktivnostima u engleskom fudbalu. Međutim, kad su Jugosloveni videli da postoji Jugosloven koji je postao važna osoba u svjetskom fudbalu, a najvažniji čovjek koji je bio u svjetskom fudbalu bio doktor Andrejević. Čuveni Andrejka. Jest, koji je zaista bio, ja sam pored Andrejke, mislim, u tom međunarodnom fudbalu uspio da se družim sa kojeko u fudbalu, postao prijatelj sa Avalančom i sa Johanssonom i sa predsjednicima i koji su bili černi ljudi svjetskog fudbala. Ali znate, ja sam prosto to, ljudi nisu svjesni da najviše stvari se rešava u restoranima. Da. Na večerama, na ručcima, na doručcima sa tim ljudima.
tu se stvari dešavaju. Kad dođe do kongresa i do tih sastanaka, sve je već rešeno u kafanama. Da, to tačno, da. Kako, kako da se dođemo sa Dobrivo ili sa Dentana? mene je dobro jedno i drugo ime. E, dobro. Kako god vi želite. Ja više volim ono pravo ime. Ovo je Dobrivo Tanasijević. Sigurno. Kako vidite svoje, bila uspešna misija u Zvezdi dok ste bili u Zvezdi? Sve što sam ja uradio u životu, sve što sam počeo, ja sam završio sa uspešnim u svetu. Jedino što nisam imao priliku da to uradim u Crvenoj zvezdi, a to je razlog što u našim klubovima, nažalost, male grupe navijača koji su fanatici, oni vladaju u našem fudbalu. Oni biraju uprave, oni naređuju uprave, oni su te male grupe. A vi im to niste dozvolili? Oni su najveći neprijatelji našeg fudbala. Ne treba ja dozvolim. Njima je, slušajte, nisu oni došli sami. Da. Nisu stvorili ljudi koji su bili u rukovodstvu Crvene zvezde, Partizana i ovih klubova, dok su oni vladali. Te grupe su stvorene pre 30 godina, a ne juče. Da. Mi smo nasledili te grupe. Gde oni, da im platiš ili da im daš nešto, pevaju, javi se Đajo, javi se Zeko, javi se Žiko, javi se Plavli. Međutim, ja u životu nikad nisam plaćao nekome da peva, da me voli. Da me voli. Ja nisam želeo da plaćam za te stvari. Želeo sam, ja i moja uprava koju sam ja imao, a pogledajte listu koja je bio u mojoj upravi, mi smo mogli, da smo mi ostali tamo, Zvezda bi danas bila ne u Evropi, nego bi bila na svojim nogama. Dobro, pa recite ko je bio s vama, šta? Pa u redu, pogledajte, evo, bio je prvo Jugović, naš veliki fudbaler. Vlada Jugović je bio direktor za fudbal. Imao sam Miškovića Marka, koji je bio zadužen za financije. Pa sam imao u upravi, ja ne mogu sva ta naša imena da se setim, ali imao čovjek, jedan od njih koji danas je direktor i vođa Spartaka, jel da? Ovaj drugi je u Vojvodini, ovaj treći su, bili su uspešni ljudi, svetski ljudi, koji su bili spremni da stave svoje pare, da pozajme svoje pare Zvezdi, kao što sam ja i svi drugi. Međutim, to nije odgovaralo navijačima koji imaju potpunu kontrolu u tim klubovima. Njima ne odgovara da dođe neko koji će, pošto oni će da izgube tu snagu koju imaju. Ste imali pet godina, šest, koliko ste bili u Zvezde? Ja sam bio u upravi Zvezde, ja sam bio u upravi Zvezde za vreme Đajića, za vreme Piksija, za vreme Toplice Spasovića. Ja sam nasledio Toplicu Spasović, pošto niko nije teo se primiti dužnosti. To je bilo trijumfa. I ovaj, jes, sa Piksijom mi smo imali duplu krunu, sa Đajem smo imali, ja sam došao posle Barija, znate, nisam bio pre Barija. Tako da sam bio u upravi, video sam to sve, pokušao sam da objasnim upravi i u to vreme da kažem šta su problemi. Oni su rekli, mene znamo šta su problemi, ali mi ne možemo da je rešimo. Ali oni su napravili te probleme. Da, ali šta je tu? Vi ste posle otišli u napredak. Ja sam otišao napredak samo da pomognem malo Marku, pošto bio Marko bio korektan. Ja sam otišao da uđem upravo napredka, da dignemo malo. Ja smatram da šta je kod nas? Mi imamo ligu ovde gde ima dva kluba, sad možda i tri u Vojvodini. Ja sam proveo 10 godina u Engleskoj, u profesionalnoj ligi gde ima 92 kluba. Gde klub može iz četvrte divizije da dođe do prve za tri godine i za tri godine iz prve da se vrati u četvrtu. I navijači navijaju za taj klub. Nema veze da li on. Pošto greše ljudi, tamo privatnici ulažu pare. Da. Ne država. I država se ne meša u sport. A kod nas političari su, nažalost, u tom sportu već 50-60 godina i to je teško promeniti. Da, to je tačno.
Ali izjavili ste sve vremeno da je najveća greška što ste dali pare Demokratskoj stranci. Je li istina? Jes, ja sam dao Demokratskoj stranci pare preko Bore Pekića, koji živi u Londonu, i dao sam hiljade i hiljade da se kod nas... Nešto promeni, jel? Da se promeni. Pa naravno, komunizam je nesto, jel da? U Rusiji komunizam je nesto. Izuzev u Kubi, šta znam, i u Kini. I ja sam mislio da će trebati pomoć ovdje, da demokratija... Kad ona još gore. Ja sam u srcu demokratija socijalista. Da. Ja želim da svako želi da radi, da zaradi. Ja ne vjerujem u ovaj sistem gdje, a znam mnoge ljude danas koji u ovoj zemlji rade, a ne primaju plate, a da ne govorimo o osiguranju kad odu u penziju i te stvari. Ja sam uvijek bio na strani radnika, jer sam i ja bio radnik i poštujem radnike. Da. Nažalost, kod nas je radnik ne poštuje. Kako bi danas, šta bi danas uradili u zvezi da vas neko... Da vas recimo neko pita za savjet, ako već... Ja sam puno savjeta dao, nikome nije slušao i umoro sam od savjeta. A kad god kažem nešto, oni kažu nama, ti nama pričaš isto 30 godina. Pa naravno pričam isto 30 godina, pričam nešto što je dobro. A što vi nećete da prihvatite. Znate, ljudi koji su u fudbalu i tim upravama klubova danas, oni ne bi mogli da budu nigdje na drugom mjestu kad bi došao drugi sistem. Da, ja znam da su svojevremeno, kad ste vi bili, čak su najjači i Pixije su oterali, koliko se mi se čini. Pa ne, oterali su. Oni su krivi. Te grupe navijače su najveći krivci, a u stvari veći krivac od njih isto i države, vlade koje smo mi imali. Imali smo mi problem u engleskom fudbalu 70. i 80. gdje je mogu da nestane fudbal, u koleci fudbala. Međutim, umešala se Margaret Thatcher i rekla je to i to. Ako to ne uradite, ja zatvaram sve stadione, nema više fudbala. Ali ovdje nema niko tu snagu, slušajte, ja sam pričao i sa Vučićem i sa drugim ljudima i rekao da privatizacija. Svi se ovdje slažu da treba da dođe privatizacija, ali niko nema hrabrost da to uvede. Da. A mi još uvijek ovdje, naš fudbal je još uvijek u nekom sistemu u kome ja, nažalost, na sreću, ja nisam odrastao u njemu, otišao sam... Ja mislim da nikad nije na gore lestvice bio, u istoriji. Pa, jeste, mi smo u najgoroj situaciji danas radi toga što nemamo jednopartijsku državu. Nemamo ono što je bilo za vreme Tita. A imamo još uvijek te sisteme što je bilo za vreme Tita. Pa ne možeš ti da podržaš. Nemoguće je ovdje uraditi išta bolje. Nažalost. Kad ste to rekli, ne treba ništa više i da vas pitam. Kako se ponaša kad dođe kod vas u vaš restoran Tana S, u Santa Moniki, taj jet set svjetski, mnogo poznati ljudi? Našao se kulturno. Sretni su da su mogli da uđu u restoran, pošto mi serviramo 250 večera svako večer, a odbijemo 1000 koji ne mogu da uđu u restoran. To znači, oni su zahvalni da su mogli da uđu u taj restoran. Kako ste uspjeli to da... Kako sam uspio? Uspio sam onaj toga što sam zaposlio, imam 35 radnika tamo. Samo? Ja, 35. Restoran je mali, ima samo 75 mesta. Aha. Mi serviramo tri samo večere, tri puta obrnemo restoran, to znači oko 250 večera svako večer. Svi čekaju na red, čak i ljudi koji imaju rezervacije, a kad završe večeru, mi teramo da idu kući da bi ovi drugi seli. Znate, nije to kao kod nas sediš celu noć. Dođu večera i ovaj moj kaže, jeste jeli, doviđenja, ovo ono. A kako? Pa je to što mu daš najbolji uslugu, najkvalitetniju hranu, naplatiš mu samo kvalitet. Samo korektno. I naplatiš mu korektno, to znači ne. I niko nije nezadovoljni. Apsolutno. Mi smo zadovoljni, moji radnici su zadovoljni, moje mušteri su zadovoljni i ja sam prezadovoljni. Nadam se da ćete da slušaju ovaj, da prihvate ovi naši brojni ugostitelji. Kako se vama dobra, pošto vi ovdje svuda ovo naše ugostiteljstvo u Srbiji i u Beogradu?
Pa naši, da li valja i kako je? Pa ne, slušaj, ja ne mogu, ja nije fair, ja ne mogu da upoređujem naše ugostiteljstvo sa ugostiteljstvom u Americi. U Americi mi imamo zakone koje mora da poštujemo. Mi imamo pravila koje mora da se ponašamo. Kod nas mi imamo zakone i pravila, ali ovdje zakon i pravila ne znači ništa. Pronađi, memoriši i ne menjaj. 89,4 MHz FM stereo. Bum bum radio. Džabe, alo mobilni, uplati minimum 200 dinara i do kraja godine pričaj i šalji poruke za 0 dinara sa alo mobilni korisnicima. Novi broj nedeljnika Afera na svim kioscima. Lažni svedok, specijalno tužilaštvo i specijalni sud častili svedoka saradnika Šarićevom imovinom vrednom 7 miliona evra. Da li se poznati režiser Emir Kusturica priprema za predsjedničku palatu? Miroslav Šolević, vođa srpskog otpora na Kosovu, govori za aferu posle 30 godina. Od zlobe smo napravili cara, a on nas je izdao. Ispovest Alberta Nađa, proslavljenog fudbalera, o optužbama bivše supruge. Žena me je prevarila sa Lolom Smiljanićem. Stop nasilju! Marija Ferizović otkriva nove potresne detalje o zverskom mučenju. Skandalozno! Borba za vlast u Rukometnom savezu Srbije poprima dramatične rezultate. Peruničić nabo Lazića. Afera, najtiražniji politički nedeljnik u Srbiji. Putopis, reportaža, topla ljudska priča, veliki događaji malih ljudi plemenitog srca, aktuelnosti, sjajna fotografija. Sve se to može naći na samo jednom mjestu, u vašoj ilustrovanoj politici, porodičnom magazinu koji je tek napunio svojih prvih 55 godina postojanja. Ozbiljno i najbolje doba ovog nedeljnika, ozbiljne teme i dileme, sasvim je dobra garancija kvalitete i tradicije koja spaja generacije čitalaca. Novi broj ilustrovane politike koju priprema i ozbiljna redakcija svakog utorka vas očekuje na vašim novinskim kioscima. Ja sam Božidarka Vidaković, živim u Beogradu, bavim se inovacijama dosta dugo, to jest pronalazaštvom, kao naša reč. Imam neke svoje preparate, imam u stvari dosta toga, uložila sam dosta truda, naravno, i želila bi to da predstavim.
Kao prvo bi izdvojila melem genital. Ovaj melem genital je za sve ginekološke probleme. Znači, jedan novi način, jedan sasvim novi način i pristupačniji, bezbolniji saniranja svih ginekoloških problema. Ovo sanira ciste, miome, ranice, polipe, sve vrste bakterija, zavaljenu matericu vrati na svoje mesto. Neprohodne jajovode oslobodi 100%. Za sterilitet je fantastično, nemam neuspeo slučaj do sada. Ovo je melem, kad se vidi kao krema, ja melem krema svejedno i mnogi pomisle kao kako ću od kreme da saniram razne anomalije, da ostane trudna i tako dalje. Međutim, ovo se stavlja na vaginalni otvor i unutra ide isparenje i ceo organizam regeneriše. Znači, regeneriše kompletno ceo organizam i to sve uporedo. Koliko god da ima anomalija, sve ide uporedo. Najviše sam ponosna na ovaj melem jer je rođeno mnogo dece. Ja i ne znam broj, više stvarno ne znam broj, zato što sam prestala da brojim, ima ih mnogo. Ovo je melem dojmel. To se maže to je za saniranje svih izraslina u dojkama. Znači, melem koji se samo maže s polja, ništa drugo, maže se svako veče i u principu dok se potroši ta prva doza, nema cista, nema fibrodeno, nema tih izraslina i tako dalje. Lekari uglavnom konstatuju da je okej, da je sve u redu. Ovaj preparat je preparat za rast kose, odnosno za suzbijanje opadanja kose i posticaj rast. Znači, ta jedna bočica, od te jedne bočice u prvoj polovini stane opadanje, znači nema više kosa da opada, a u drugoj polovini, već krajem mjeseca, niče nova kosa. Znači, on ne čini čuda, ali daje dobre rezultate. Mislim, ja sam prezadovoljna, stvarno daje dobre rezultate. Imamo kozmetiku Fantaziju. To ću sad sve ujedno. To imamo tonik, imamo dnevnu kremu, imamo specijalnu kremu. Specijalna krema je maska u formi kreme, što je novitet. Znači, ova krema se maže, odnosno maska, ali služi kao krema. Znači, jednostavno se žena namaže kremom i kao da je bila kod kozmetičara. I ne samo to, nego ova moja kozmetička linija ima dvojako dejstvo. Ona i sanira razne anomalije, bubuljice, nitise, rerošavost i ožiljke. Čak su neki uzmali za psorijazu, pa su jako zadovoljni. Čak nisu mogli da veruju. Znači, dvojako dejstvo ima. I neguje i leči. Znači, i sanira razne probleme i razne anomalije i leči. Znači, ne samo ova krema, nego i dnevna krema, i tonik, i ova specijalna krema koja se maže dva puta nedeljno. To bi bilo to u najkraćem. Imate li vi neke ovako da kažete savjet ovako današnjim ovim ljudima koji vole da idu, koji bi se uključili u fudbal, koji su počeli da već da treniraju, da igraju, a i treneri ovako. Da neki savjet ako im date kao prekaljen jas. Pa vreme su promijenjene, fudbal je danas veliki biznis. Ja kad sam počeo u fudbalu, to je bila ljubav. Danas se fudbal igra za pare. Danas, kad sam ja igrao fudbal, sirotinja je igrala fudbal da bi unapredila sebe. A danas, mene mama molila da budem doktor, advokat, profesor, a ne da se bavim fudbalom, pošto u to vreme je bilo poštovanje prema toj profesiji. Ta profesija bila plaćena i poštovana. A danas jedan fudbaler zaradi za godinu dana što profesor ili doktor zaradi za ceo život. Promenila se cela situacija. Kompletno. Izuzev kod nas. I zato i naši mladi odlaze u svet, pošto nema ovde nema. Naša liga je, koja je bila jedna od možda 6-7 najjačih liga, govorim Jugoslaviju, u Evropi. Pa danas, ja ne znam na kom smo rangu, ali nismo možda, nismo prvi 40. Da. I zato naši klubovi, ne znači ništa biti prvak u Srbije. Ništa. Pošto lako je biti prvak Srbije. A neku poruku, biznismenima, ovdašnjima,
Pa biznismen, kojim biznismen? Ja ne znam šta, slušaj, ja kad čujem da je neki uspešan... Poslovni ljudi, ajde, kao ne, ja kad čujem da je neki uspešan biznismen ovdje, oni kaže da je lopov. U Americi uspešni biznismen se poštuje i mi navijamo da bude što više uspešnih biznismena. Da. A ovdje, nažalost, oni su svi lopovi, tako da ja mislim da ovdje je sramota biti biznismen i biti uspešan. Dok se taj mentalitet ne promeni, a to je teško promeniti, ali jeste, nema govora da su neki ovdje uspešni biznismeni, oni kod mene ne bi mogli da peru suđe u mom restoranu, a ovdje su uspešni. Ali to je, zahvaljujući našim političkim intrigama ovdje, zahvaljujući toj politici koja je koruptirana, slušajte, ja stalno slušam ovdje da se dešava da će biti ovo, da će za 30 godina, za 50 godina, za 100 godina, bit ćemo ovo, bit ćemo ono. Izvinite, Amerika je imala veliku krizu, 90. i Roosevelt je došao na vladu i za 2-3 godine je sredio sve. Engleska je imala veliku krizu i došla je Margaret Thatcher i sredila sve. Mi ovdje nemamo sposobnog političara, nijednog, ja ne poštujem nijednog naših političara ovdje. Političari lažu, foliraju narod, pričaju da će biti bolje, a ovdje sve gore. Od kako sam ja, nažalost. Dokle ćete biti ovdje, kad se vraćate? Pa, da vam kažem, ja mogu da živim gdje god hoću, ja živim malo ovdje, živim malo tamo. Ja bih želio da se vratim ovdje i da vidim da je narodu bolje. Ne volim kad vidim da je narod. Gdje god odem, ja želim da svima bude bolje. Ja sam totalno zbunjen ovdje. Zbunjen sam, ima ovdje ljudi koji pokušavaju, znate. Zbunjen sam sa našom štampom. Ja otvorim štampu, jezik koji upotrebljaju, način ponašanja je neshvatljiv. Ne može niko da upropasti novinu ko sami novinari. Pa, nažalost... I medije, bilo koje. Nažalost, medije ovdje... Uštrojeno, mislite? Pa, vulgarno. A to da. Vulgarni su i mene... Ja kupim novine, da vam kažem, i pogledam i bacim ju u đubre. Jedino što mogu da kažem, ova politika još uvijek se bori da budne nešto. Danas ove novine nešto, ono ima neki nedeljnik koje boja. Ovo drugo, ja ne znam. Slušajte, država mora da ima kontrolu nad medijom. Otvorite televiziju, gledate ove realite gluposti. Pa to je sramota gledati. Ali šta, ti na tim realitim programima vidiš neke ljudi koji treba da su u zatvoru, koji postaju zvezde radi toga što pljuju na jedne i jedne na druge. Ne znam, potpuno sam zbunjen šta se ovdje dešava. Žao mi je, ja ne mogu to da promenim, ali hvala Bogu nemam unučad, imam dve ćerke, nemam unučad koje će da naslede to. Tako da... Šta je tu? Neka nam Bog pomogne. Ja vam želim puno zdravlja i uspeha, gospodine. Dobro sam, ili ti Antana, u to ime živjeli. Aj, živjeli. Puno zdravlja. Da bude bolje u Srbiji. Daj Bože. Daj Bože. Daće Bog. Daće Bog. Iz vaših usta u Božje uši. Ok, hvala. I svi po cijelom zvezdom puno pozitivne energije ovdje, restoranu Malo Korzo. Vidite kako izgleda uspešan i normalan čovjek. Pero si tú no los dejas, pero si tú no los dejas.
siquiera parpadea. Malagueña sale rosa, besar tus labios quisiera y me besar tus labios quisiera. Malagueña sale rosa y decir yo te concedo razón, yo te concedo razón. Si por pobre me desprecias, yo no te ofrezco riqueza, te ofrezco mi corazón, te ofrezco mi corazón a cambio de mi pobreza. Quisiera malagueña sale rosa y decir te niña hermosa. Kada je povećala obim grudi, muškarci oko nje sve više obleću. Živimo kao na filmu, sve zavisi od montaže. Narod ne laže, ima zato svoje predstavnike. Vesti uvek počinju sa rečima dobroveče, a posle vam polako i natenane objašnjavaju zašto u stvari nije dobro. Des yeux qui font baisser les miens, Harry qui soupère sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et s'en fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur, une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui, et donne la vie. Il me l'a dit la journée pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Evo kako to izgleda kad neko zna, pa to još mnogo dobro zna. Pa je još pravi profesionalnost, pa je još prijatelj emisije, Gabriela Ubavić, sopran i prava ona istinska operska diva. Gabriela, dobro mi došla. Hvala lepo, bolje vas našla. Kako ovih dana? Svi dobro? Radno, vrlo radno, ali dobro sam, odlično. Vidim,
Odlično, ti si uvek u top formi, ili da? Pa moram, tako. Kako kažu tvoji poželjani koji baš nije imao ovaj fah drag, to tek toliko? Pa boga mi, lepo su to prihvatili. Imala sam ja dva humanitarna koncerta, 2014. i 2015. I mogu vam reći, taj prvi koncert, zima je bila, ledena kiša, Jarko, Bože, šta li će se dogoditi, ko će doći, neće. Bilo je oko 470 ljudi, tako. Što je za Požarevac, stvarno, mislim, skoro pun centar za kulturu. Sljedeće godine u Viminacijumu, humanitarni koncert veliki, bilo je preko 500 ljudi. 500, mislim, je sedišta bilo, ali bilo je ljudi koji su i stajali, tako da stvarno ne znam tačan broj. Što bi značilo da Požarevljani ipak vole klasičnu muziku. I klasičnu, naravno, pored dobre narodne, vole klasičnu. Gde najviše ovako nastupaš, s obzirom da si sama slobodna, znači nisi u stalnom angažmanu? Znači, nisam, da, ja sam slobodni umetnik. Sam svoj borac? Da. Pa najčešće sam u Češkoj, tamo sam i započela svoju karijeru internacionalnu i eto u Plzenu 2011. to je bila moja prva glavna rola, Pamina u Mozartovoj čarobnoj fruli. I eto, posle svake godine sam dobijala nove glavne role, nove angažmane, posle toga u Pragu. I eto, tamo zaista, svake godine sam tamo i imam godišnje aranžmane, ali naravno, pored toga i uglavnom u Evropi nastupam. Malo i Azija, ali ipak Evropa najviše. Razmišljala se nekom priključeš, nekoj pozorišnoj kući ili ne? Pa, još uvek ne. Ovo mi sada trenutno vrlo odgovara, pošto sam slobodna, onda mogu sama da kreiram svoj raspored, da gostujem svuda, nemam obavezu. Nikome ne polažeš račune? Ne. Nikome ne polažem, samo sebi, imam tačno predstave, svoje termine, tako da mi je to za sada najpraktičnije. Pa dobro, sad ljubav. Pa, ima i ljubavi. Ali nema ništa. Sloboda. Sloboda pre svega, tako? Pa kako, mislim, takav mi je i posao, nije lako sa mnom biti. Boga mi, ko bi s tobom, pa još Požareljanka, pa još opet. Samo najjači, najstrajniji. Samo najjači ostaju. Da. Ali baš nema mnogo slučaja ovako, supružnika, baš operskih pevača, vrlo retko. Pa ne znam, eto, šta da vam kažem. Ja znam, recimo, stvarno, samo Mirka Sojanović i Žina Saramandić, stvarno su dok zadnjeg života bili zajedno. Pa dobro, nije toliko često, da. Ne znam da li to i neka možda malo i konkurencija, svesna ili nesvesna, uvek jedan trpi, a niko ne bi želeo da trpi, jer svakom je svoja karijera važna. Jeste, svakom, pa da, dve karijere kad su, ali opet imale brakova, kaj je to, koliko Milka i Živjanko su bili savršena funkcija. Imalo je naravno divno. Ali su se mnogo svađali, ali neka, ja pozdravljam Milka, a Živjan je bio prava, bojimčina, ono, ljudina dođe ovako i ovde bio baš minjam. Nek se gitaru, onda pa kad krene one gradske, pa ruske. Ne, stvarno je bio veliki pevač i umetnik. Baš je šteta što je nas je napustio prerano, ali to je život, šta da radim. A da li ti ima neka priča, a to je zato za muškarce, kao važno. Jer istina, ima neka izra, kaže, glup operski pevač. Pa nisam do sada to čula. E, sad čuješ? Nisam do sada. Razmislit ću o tome. Razmisli, još nisi, još. Ali vodi računa, znači nema, samo je muški rod. Samo muški rod. Pa šta znam, imam divnih kolega koji nimalo, oni su glupi, baš su vrlo inteligentni, tako da se ipak ne bih složila sa tim. Dobro, ima svašta, pa ima svakakvih. Pa ima, to je tačno. Ali eto, namerno sam teo... U svakoj branši svakakvih ljudi. Pa, ukolje ako hoćeš, tako. Ali dobro, ti se snalaziš, nisi fah pevač, ima dosta koji kažu, da ovo, samo to. Ti pevaš i druge fahove, vrlo uspešno. Pa naravno, naročito kada sam u Srbiji, ja želim da... U Srbiji, brale. Da, želim svom narodu da približim malo i na drugačiji način, školovan način pevanja i onda i volim da otpevam neku pesmu koja je njima pristupačnija i poznatija, ali naravno ostajem na svoj način je otpevam, mislim, ostajem u tom školovanom načinu izvođenja. I vidim da to ljudi vole i lepo prihvataju. Naravno, uvek otpevam i nešto klasično i to da čuju. I onda im se to dopade. Mislim, i volim iskreno na nekim slavljima i tako proslavama.
ja volim dobru narodnu pesmu, da čujem ti kvalitetne pevače. Ti ću da pevaš, ja ću da uzem se širče, samo da pokopim bakšiš. sad slušajte kako peva lepu narodnu pesmu Gabrijela. Sopran, prava, lepa narodna pesma. Jutros mi je ruža procvetala, ružu gledam pa sam zaplakala. Ružo moja, mladost sam ti dala, svojom sam te suzom zalivala. Čuli ste u top formi Gabrijela. Gabrijela, imaš li neku poruku ako zove mlade pevače klasike koje bi imaju želju da budu uspešne operske pevačice? Neku poruku kako treba, kakav je najbolji put? Stvari, možete kažeš prvo kako si ti krenula? Ja si imala najteži put, da si... Nije ti bio neko iza tebe, pa da... Pa da, ja sam zaista, da kažem, sve u životu što sam uradila i postigla, to sam sama svojim radom. Naravno, talenat je nešto što je prosto od Boga i to ako nemate, mislim, time ne možete svakako da se bavite. Mogu reći čak da je talenat i naučiti sve to, jer stvarno školovan način ili ti operski način izvođenja je jako komplikovan i težak i disanje je vrlo specifično. Neki to nikad ni ne nauče, bavi se celo života time, a to nažalost ne ukapiraju prosto. Nije jednostavno, ali to se nalazi u vašem telu i jako je teško, ne mogu da vam pokažem i sad ove rebra raširite, ovo radite, mislim, to je prosto nemoguće, nego nekim asocijacijama vas navodim da vi to osetite i osvestite. Tako da, eto, neko ko ima talenat, on to i osvesti, a neko ko nema, nažalost, manje. Znači, mladi, talenat je na prvo mesto. Kako da ne? Prvo, velika ljubav, veliki rad, trebate biti veoma kritični prema sebi, jer je to jedini način kako možete da napredujete. Ego nikako, to zaboravite, ne sme da postoji, jer to samo može da vas sapliči, da vas koči u svom napretku. I ako to zaista volite, uživate u tome, borite se i uspeh je zagarantovan. Evo, kao i ja. Ja sam otišla u Beč, na državni fakultet njihov, nikoga nisam poznavala, otišla na prijemni ispit, nas dve smo ga samo položile. Tako sam i sa prvom svojom rolom, agent mi je javio, otišla sam u Plzen na audiciju, isto nikoga nisam poznavala. Ti si morala plaćaš aranžmane, aranžere, tekstopisce. Potpuno, znači otišla sam na audiciju, dobila sam glavnu rolu, ali i zaista sam jako puno radila na sebi, bila sam samokritična. Imala sam i tu sreću, eto, u pravom trenutku masterclass čuvenog tenora Jose Cure u Nancy u Francuskoj. Izabrali su mene da prisustvujem tom masterklasu i tada mi je on stvarno jako puno pomogao oko te tehnike disanja. Posle toga, eto, bila sam jedna od 20 na svetu koje Montserrat Caballé lično izabrala za svoj masterklas, tako da sam 2013. radila sa njom i u stvari to mi je bila potvrda svog talenta i zaista da sam profesionalac i sve što sam uradila, da je to baš to i to je taj put, jer dobila sam divne komplimente od čuvene Montserrat Caballé i rekla mi je zaista da mogu da pevam. Pošto ja imam veliki raspon tri oktave, mogu da pevam jako puno toga i stvarno mi je bila velika čast da radim sa takvom divom i tako jednom veličinom. E, ovo je tvoje ime. Ili imaš možda ti neko pitanje za mene? Pitanje?
kako vi tako opstajete isto u ovom svetu gde svi su prolazni, da kažem, mnoge emisije. Eto, ja znam da vi jako dugo radite i vaša emisija je jako dugo emitovana. Nije to lako. Mnogi krenu. To je tačno. Završe. Tako da, kakva je vaša tajna? Evo, možda vi imate poruku za mlade novinare, kako da opstanu? Pa evo, tajna je isto, slično nešto tebi. Znači, samo, pogotovo kad nemaš neko, sad čuveni izraz, mnogo glupala, ajde, da ti neko duva u leđa, pa da ti dune u leđa, slušaj, duva u leđa. Možda li biš promaj ako ti neko duva u leđa. Ali ti kaže, ja mu nema što ti neko duva u leđa. Nisi imao niko da mi duva, nego radiš sam. Guraš se, malo je to teži put, u svakom slučaju. Kako da ne? Lepše je da imaš neko za tebe, pa da kaže, pa te pošle tu, tako, ti ovako moraš to samo jako da... Jako lako i lepo, da, ovako jako moramo se da... Jako lako je lepo, ovamo samo use u svoje kljuze, a eto, ovstaje emisija, valjda zato se trudim da sačuvam u ovoj državi, da ima mnogo nekvaliteta i emisija koje stvarno ne zaslužuju, uopšte se pojavljaju, pogotovo neke televizije sa nacionalnim frekvencijama koje uopšte nemaju, ne biraju i kvalitet muzike i koga puštaju, pogotovo što nemaju ni malo edukativnog programa, to je neophodan i čak i na nacionalnoj televiziji više nema, nekada je bilo edukativnih emisija i prepodne, i đački program i da. Sve se lepo poslagalo, a sad nemaju čak ni jednu emisiju da uče, kao što je bila Kika azbuku. Čak ni, bila je neka azbuka, Kika Jeste, Bibić, pa žvazbuka, da. Da. Sve to bilo lepo, ali to je sve napravljeno do fenomenalnog. Da vam kažem, ja sam prvi put operu čula na RTS-u, to je bilo, da, ja sam bila mala, možda drugi, treći razred, i tada su išli oni operski filmovi na RTS-u. Da, i meni se to tada jako dopalo, ja nisam znala da ću se baviti ovim, sigurno. Ali sam imala priliku to da vidim i čujem. Pa eto. I onda mi nije bilo strano. A sada vraćamo se na to, u stvari kultura. Nije da ljudi to ne vole, evo ovaj koncert što sam pomenula u Požarevcu, nego ljudi to nisu čuli. Naravno je kada nešto ne znate, bolje da kažete da vam se to ne dopada, nego sada da nešto polemišete oko nekih stvari oko kojih se ne razumete. Ali svako ko je čuo kvalitetnog, da se razume, ili ima zaista raznih, tako da pitanje je šta čujete i koga čujete. Ali ako je neko čuo kvalitetnog školovanog pevača, mislim da je nemoguće da mu se to ne sviđa. Ali treba ga čuti i, naravno, treba biti u medijima. Naravno, tako da sve se nadovezuje. Sad ćete čuti još malo drage Gabriela, svako dobro. Takođe. Vidimo, želim ti puno uspeha. Hvala. Da se vidimo ovako lepo raspoloženo. Naravno, uvek u dobrom raspoloženju. Uživajte. Živjeli. Gabriela Ubavić, Požarevljanka, pravo iz Beograda, sa Zvezdane. Oči čornije, oči žgućije, oči strasnije i prikrasnije. Kak ljublju ja vas, kak boju se ja vas, znać uvidjel vas ja v njedobri čas. Oči čornije, oči žgućije, oči strasnije i prikrasnije. Kak ljublju ja vas, kak boju se ja vas, znać uvidjel vas ja v njedobri čas. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Pod sjajem zvezda. Nam se da je bilo lepo, da ste bili zadovoljni i verujem da niste sat vremena proteklih uopšte upotrebili vaš daljinski upravljač. Sada kažem, sutra je novi dan, volite se ljudi, u zdravlje se gledali i svako dobro. Još jedna pesma za kraj i ćao, nema više.
Pričam.